Hvala nešto mnogo na ovom uključenju. Veliki pozdrav za sve u Beokomu. Mi nastavljamo priču o radu gradskih službi, gradskih preduzeća. Još jedna informacija samo iz vodovoda, da vas podsjetimo, kvar na uličnoj mreži u Železniku, ulica Milovana Nićiforovića, bez vode su žitelji ove ulice, a ekipe vodovoda odmah izašle na teren. Trebalo bi da radovi budu gotovi do 15 sati. Drugih najava što se tiče planiranih radova i kvarova u vodovodu nema, sem ispiranja mreže na Zvezdari. Nešto kasnije i ta informacija. A mi sada, kao što ste i navikli uvek ponedeljkom, idemo do gradskog saobraćajnog preduzeća. Jovana Punović, menadžer za odnose s javnošću, naša gošća. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, poštovanje. Pričamo o nekim novinama i uopšte onome po čemu je GSP prepoznatljiva, to je dobra komunikacija sa građanima. Nekako i mi najčešće dobijamo pitanje vezana za rad GSP-a, naravno pre svega za nove linije, zašto je zadužena Direkcija za javni prevoz, ali kada je reč o GSP-u, uvek ih nekako usmeravamo na vašu službu za medijski nastup, jer će tamo naći sve odgovore i na taj način vi možete odmah i da reagujete. Koliko ste vi zadovoljni tom komunikacijom sa vašim putnicima, odnosno sa građanima Beograda, koliko često zovu i zbog čega najčešće? Pre svega moram da iskoristim priliku da se zahvalim našim poštovanim korisnicima što nam upućuju zaista konstruktivne primedbe po osnovu kojih naše službe odmah i reaguju. Te primedbe mogu da se podele onako malo i tipski, neke koje su karakteristične tokom cele godine, kao što su primedbe na red vožnje, što je nažalost u nadležnosti Direkcije za javni prevoz, ali obzirom na našu sjajnu komunikaciju uvek izlazimo u susret i dajemo sve od sebe da to ispravimo. Recimo, za letnji period godine je karakterističan problem sa klima uređajima i to nam najčešće putnici prijavljuju. Tu imamo jednu inovaciju u smislu da sva naša vozila prolaze redovni servis klima, što podrazumeva čišćenje spoljnje i unutrašnje jedinice, promenu filtera, tretiranje određenim hemijskim sredstvima kako bismo obezbedili da klimatizacija u vozilima radi. Međutim, izdvojili smo novih 20 miliona kako bismo outsourcovali tu uslugu, odnosno do sada se remont klima i servis vršio samo unutar gradskog saobraćajnog preduzeća, otvoren je tender kako bismo tu pronašli još jednog spoljnog partnera i kako bi ceo proces išao brže i kako zaista više ne bismo imali problem sa radom klima u letnjem periodu. I dokle se došlo sa tim? Trenutno je otvoren javni tender, prikupljamo sve potrebne ponude i nadamo se da ćemo ubrzo to i rešiti. Dakle, da bi vozila koje imaju klima bile klimatizovane, ljudi se često žale, recimo, postoje vozila gde ne postoji mogućnost da se uvedu klime. Tako je, to su tehničke nemogućnosti, međutim, obzirom da vršimo revitalizaciju voznog parka uz veliku podršku grada i hvala im na tome, sva nova vozila koja se nabavljaju poseduju rashladne sisteme, odnosno sisteme za regulaciju temperature unutar vozila, pa se nadamo da ćemo i sa novim vozilima dodatno to poboljšati. Da, često građani zovu i kažu, ovde nije bilo dovoljno hladno, bila je uključena klima, ali nije bila dovoljno dobra temperatura. To zapravo reguliše sam vozač u vozilu. Kako to funkcioniš uopšte kada je reč o tom sistemu? I uopšte možda kao jedan apel svima koji se voze, jer sam ja bila prisutna da je nekad uključena klima, a da građani otvore prozore, što onda nema nikakvog efekta. Tako je. Kada temperatura pređe 25 stepeni Celzijusa, vozač dobije od dispečerskog centra nalog na svom ekranu da upali klima uređaje. Međutim, dešava se, prosto velike su gužve u vozilima, posebno u periodima špica, ljudi otvaraju prozore, nije dovoljno hladno. S druge strane, imamo nekada primetbe da je bilo previše hladno ili previše toplo u vozilu. Mi dajemo sve od sebe da to bude neka temperatura koja će im omogućiti da kad izađu iz vozila brzo dođe do aklimatizacije tela, kako ne bi nikome bilo loše, ali naprosto tu nismo u mogućnosti da izađemo svima u susret. Da. Bilo je i dosta pitanja ranije vezano za čistoću, sada čini se još sve manje. Zapravo takođe je angažovana kompanija koja radi i čisti vozila. Jeste li vi zadovoljni i da li vi dobijate neke primedbe na čistoću vozila? Nikada ne možemo biti do kraja zadovoljni jer ništa nije do kraja savršeno, ali dajemo sve od sebe. Naša vozila zaista izlaze čista u saobraćaj. Međutim, prilikom eksploatacije svakako dođe do prljanja, do ostavljanja ambalaža, različite vrste i to je ono što putnici primete. Ali zaista odgovorno tvrdim da naša vozila izlaze čistija nego ranije i uvek čista u saobraćaju. Ljudi su česti naravno da često kritikuju i skloni su tome da kritikuju. GSP je zaista veliki sistem i treba sve to ispoštovati, sve segmente rada. Kada ste rekli konstruktivne kritike, na što ste mislili? Je li to znači da ljudi ipak zovu sa nekim predlogom, a ne samo da upute kritiku? Tako je. Veliki broj korisnika zaista upućuje lepe sugestije
sugestije, zato što mi imamo i na našem sajtu da li je sugestija ili je primedba. Veliki broj je baš sugestija. Recimo, imali smo skoro na liniji 708 koja se obraća na Novi Beograd Zemun Polje. Jedna korisnica, i ovim putem je pozdravljam, je uputila primetbu da je veliki raspun između dva polaska i da bi trebalo uvesti veći broj vozila. Naše stručne službe su odmah reagovale, uskladile su dogovor sa Direkcijom za javni prevoz. Odmah sutradan je pušteno još jedno vozilo, pa je intervol smanjen za 6 minuta između dva polaska. Evo još jedno prilike da pozovemo sve građane koji nas gledaju i redovno prate, da za sve primetbe mogu i direktno da pozovu Gradsko saobraćajno preduzeće, službu za medijski nastup, sve vaše primedbe i pohvale se beleže i reaguje se odmah čim nadležni budu u mogućnosti. Kada je bila noć muzeja, čini se i po našim gostovanjima da je veliku pažnju privukao kovač u Gradskom saobraćajnom preduzeću i to je jedan od načina zapravo da se približi ovo preduzeće građanima, da pokažete zapravo šta sve imate u svom sistemu, a ima dosta ljudi kvalitetnih koji dugo, dugo godina već rade svoj posao. Imali smo prošle nedelje uključenje dispečera koji je pričao o proslavi rođendana jednog srednjoškolca u vašem autobusu. Koliko se uopšte vaša vozila koriste u te, da kažemo, marketinjske svrhe, odnosno koliko koristite vaše resurse za to? Tako, smatramo da je to informacija koja nije dovoljno transparentna, a zaista izlazimo u susret i naša vozila se eksploatišu u komercijalne svrhe, posebno tramvaj kulture koji je ovih dana aktuelan, ali i druga vozila. Dakle, imali smo poziv za partner, da budemo partneri u projektu Jedno jaje, jedno dete. To je bilo na Avali ovog proleća. Sa decom iz Zvečanske smo učestvovali, prosto prevezli smo ih tamo, organizovane su igre, Avantura Park je organizovao igre za tu decu. Trudimo se da budemo, šta hoću kažem, Gradsko saobraćajno preduzeće nije samo transportno preduzeće, ono je društveno odgovorno preduzeće i to je ono što negde pokušavamo da podvučemo i da iznesemo u prvi plan. S tim u vezi planiramo da otvorimo i Facebook stranicu za komunikaciju sa građanima, kako bi im informacije bile brže i lakše dostupne i transparentnije. Tu će biti i mapa linija, i red vožnje, ali i sve one informacije koje se dešavaju i koje su u toku. Planiramo i javna obraćanja, jednostavno želimo da se približimo našim poštovanim korisnicima. Dobro, na taj način ćete odmah imati i povratnu reakciju i moći odmah da odgovorite na sva pitanja. Kada će početi da radi? Nadamo se u narednih mesec dana, jer su ozbiljne pripreme u toku i ne želimo da napravimo propust koji bi opet našim korisnicima išao na štetu. Naravno i sve dodatne informacije o radu GSP na vašem sajtu. Tako je i tu će biti i linkovi na koje će odmah moći da se pozovu i da dođu tražene informacije. Dobro, Jovana, hvala mnogo na gostovanju. Nastavljamo naravno da pratimo sve ono što radi Gradsko saobraćajno preduzeće, a sve u cilju da korisnici budu zadovoljni. Hvala još jednom. Ostanite uz nas, gledamo prognozu za naredne dane, nakon toga i najvažnije gradske vesti.